Znate šta, trudili smo se da zaobiđemo ovu temu ovoga jutra. Dali smo sve od sebe, ali na kraju nismo uspeli. A objasnit ću vam i zašto nismo uspeli da izbegnemo ovu temu. Zato što ono što smo videli da se dešava u Novom Pazaru nekako nas je poprilično zabrinulo. Dakle, Islamska država, znate to verovatno već svi, preuzela je odgovornost za teroristički napad u klubu Reina u Istanbulu u kojem je u novogodišnje noći ubijeno 39 osoba. Sad, da li je tim napadom Islamska država ubila i nadu da bi 2017. godina mogla da bude mnogo bolja od prethodne? Šta se sve dešava sa turskom državom i njenim bezbednostnim snagama? Ko se sve i zašto sveti turskom predsjedniku Erdoganu? To je tema o kojoj ćemo mi ovoga jutra da razgovaramo sa mojim gostima. Profesor dr. Milan Mijalkovski, on je profesor Fakulteta bezbednosti, dobro jutro i dobrodošli. I Ljuban Karan, bivši potpukovnik kontraobaveštajne službe, hvala vam. U penziji, pa da, pa zato ste i bivši, da, ali mnogo vam hvala što ste ovde. Kada se priča, onako, već smo svi počeli da pričamo, pa šta se ovo desilo tokom novogodišnje noći, pa zašto ovo, pa ko može da uđe u klub gde se vesele ljudi, koje niko ne zna, ne znaju ti monstrumi, ko su ti ljudi, da tako nasumično puca, da ubije 39 ljudi, toliko ljudi rani. Šta se to dešava u Turskoj? Pa zašto u Turskoj? Zašto baš Istanbul? Pa ako je Islamska država, zašto se jedni protiv drugih, a nekako su svi islamske veroispovesti između sebe ubijaju? Ajde nam, objasnite nam i dajte da nemamo više nedoumicu. Zašto Turska? Zašto sad? Šta je to što se dešava? Kompleksno pitanje, a odgovor je vrlo jednostavan. Turska je jedna od 50 evropskih, afričkih i azijskih zemalja u kojoj, znači, nije pitanje da li će teroristi izvesti napad, nego kada će izvesti napad i gde će napasti neposrednu žrtvu. A zašto? Zašto? Zato što kroz Tursku u prethodnih 5-6 godina prodefilovalo je najmanje 50 do 60.000 terorista iz evropskih i drugih zemalja koji su prolazili da bi išli u takozvanu Islamsku državu i nalazili su u njenim oružanim sastavima. Turska, zvanična Turska je podržavala Islamsku državu sve do puča 15. jula prošle godine. Postoje sada frakcije... Pa šta hoćete da kažete? Da Islamska država šalje poruku Erdoganu, dakle, ovo ćemo da ti radimo i tebi i tvoje državi, dogod si na vlasti. Neke frakcije takozvane Islamske države sada su doneli odluku da se svete Turskoj, zato što ona više im ne pruža onakvu sveobuhvatnu podršku kako je pružala do nedavno. U tom kontekstu, ovo nije prvi napad koji su islamisti izveli u Tursku. Turska je suočena sa terorizmom Kurdske radničke partije, posebno sa jednim krilom koje se zove ocepljeno ekstremno krilo koje izvodi terorističke napade. Međutim... Pa da li kažu da Turska trenutno vodi tri rata? Turska vodi, može se reći da vodi tri rata. Irak, Sirija, Kurd? Pa Irak, Sirija, znači njene trupe se nalaze. Znači prvo na teritoriji Turske brani se od islamističkog i kurdskog terorizma. U Iraku je poslala trupe gde se, kažem, sve do puča. Navodno se bori protiv takozvane Islamske države, u stvari je podržavala, prećutno ili javno podržavala. I u Siriji. I finansirala. I finansirala, ma finansije, i finansiranje, i obuka, i tako dalje, i snabdevanje oružanjem. Prema tome, sve to, ili Turska je pokazatelj, i ne samo Turska, nego rekao još 50 zemalja, da svaka država koja ima dvostruke standarde prema terorizmu, kad ta to se vrati kao bumerang. Evo, Turska sad suočava s ovim. I kažete, zašto? Muslimani su, zašto se ubijaju međusobno? Nelogično je svi. Pa nije nelogično, vrlo jednostavno. Naši građani nisu uopšte obavešteni logično. Pa možda i nije logično. Zato što, pre svega, neću da optužim medije, ali u medijima, nećemo, kad se govori o terorizmu, o islamističkom terorizmu, ljudi kažu to su muslimani i tako dalje. Nije tačno. U muslimanskom, znači, svetu postoje nekoliko učenja, oko 7 učenja ili pravnih škola. A najekstremnija, ili ova takozvana islamska država, to su podanici, sledbenici, salafija, a u Saudijskoj Arabiji to je zvanična religija i po Vahabu koji je tada osvojio vlast i danas vladaju, zove se vahabizam, ali to je isti stoje. Njihov cilj jeste da sve muslimane, ovi drugih učenja, a među njima kako bi rekao, oni smatrali da su najekstremniji šiiti, to su Iranci,
većinsko stanovništvo Iraka, Alaviti u Siriji, to je Bašar al-Asad, i Hezbollah u Libanu. Znači, to su ciljevi. E sad, njihova poruka je ovim muslimanima drugih učenja. Vi ste veroodstupnici, napustili ste veru, otpadnici. Imate mogućnost da se vratite pravoj veri, kako kažu salafije. A njihova je prava, jel? Oni su odabrani, najviši, jedino oni slede Muhamedovo učenje i Allaha i tako dalje. Znači, to je njihovo. I ako to ne učinite, pobit ćemo vas. E, to je to ubijanje. Međutim, ovo što se desilo u Istanbulu, to nije reč samo o ubijanju muslimana. U tom klubu bili su uglavnom strani državljani hrišćani. Teroristi uvijek biraju precizno, biraju koju će metu napasti, ciljem da zovu najveći mogući efekat. Od ovih 39 ubijenih, koliko je 20 i nekoliko su strani državljani. Tako je, da. Ostali su Turci, ali uglavnom strani državljani. Da, ali kakva je tu loza? Mislim, kako da kažem, u najmonstruoznijim zločinima tražite uvek neku logiku. Dakle, ne možete sve da objasnite, pa to su bolesni ljudi, ubice. Ne, tamo posla, nisu bolesni. I to je isto jedna velika greška. Znate šta, ko kaže da su doduše teroristi, pojedince koje su mentalno, kako bi rekao, zaostali i bolesni koriste. Međutim, teroristi nisu bolesni ljudi, pa to su, kako bi rekao, visoko ljudi koji promišljaju veoma duboko. A koja je ovdje logika ovog terora? Logika ovog terora, evo koja je logika. U novogodišnjoj noći. Poruka strancima, ukoliko i dalje nastavite da dolazite u Tursku da slavite Novu godinu, bit ćete ubijeni ili masakrirani. A Tursko je. Ne možete imati prihode, to je napad na ekonomiju, nemate turista, nemate ekonomiju. Znači, direktno protiv aktuelnog režima Erdogana. To su konkretne poruke. Ostajete u studiju, pričamo u Novom Pazaru, idemo na vesti u 9 i nastavljamo priču o klubu Reina, o Istanbulu u novogodišnjoj noći, ali i o Novom Pazaru.